Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, gospodin Marijan Rističević, narodni poslanik. Gospodin Rističević, dobro jutro, dobrodošli. Nismo se davno videli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste? Pa onako. Što onako? Hajde pošaljimo. Ja sam preležao koronu i savjetujem svima koji nisu da se vakcinišu. Do duše, ja sam to davno, Marić nedavno. I najbolje kad on bude tu da objasni koji su to problemi. Dakle, moj savjet je svima da se vakcinišu. Naš problem je, vakcinisali smo 53% populacije i revakcinisali, ali ja mislim da naš problem, pre svega što ti koji su vakcinisani su slabije pokretljivi ljudi. Dakle, kad bi uzeli po broju pokreta, mi nismo vakcinisali polovinu. To mi zovemo radno aktivni ljudi. Nego 30%. Dakle, nije samo radno aktivni da se posećuju, recimo, koncerti, utakmice i tako dalje. Mi smo vakcinisali onu polovinu koja ređe ide na utakmice, koja teže može da bude i ređe može da bude prenosivac, dok ovu drugu polovinu koja u principu iz inkubatora sa raznih veselja i tako dalje širi virus, a ta populacija nije vakcinisana i zato mislim da je vreme, ukoliko ne želimo da ljudi umiru, da ne saučestvujemo u umiranju drugih ljudi, da se vakcinišemo, revakcinišemo, ja ću za nekoliko dana da se boosterizujem. To je treća doza. Dakle, oni koji su preležali znaju, posebno srednje teški i teški bolesnici, oni znaju kako vredi to izbeći tu vrstu obolenja i oporavka koju ume da potraje. Ja sam moram da vas pitam, pošto kada govorimo o tome, o razlozima zbog čega ljudi ne žele da se vakcinišu, da li je to neznanje, da li je to zabluda, da li je to... Ja imam prosto. Hajde, ali imate vi neku definiciju? Ja imam prosto. Ovi koji su mlađi misle, pošto je smrtnost niska, da će to lakše preležati, što je tačno, a velika većina ti koji neće se vakcinišu su protiv vlasti, pa su i protiv vakcine. Čekaj, koji ste kažete da je u tome politizacija učinila svoje? Molim? Da je i tu politizacija učinila svoje? Da, ne samo u našoj zemlji, to je bilo na više mesta. Dobro, počeli smo sa idejom od toga da li je ovo, nije hibridni rat, nego biološki rat, da li je i sam virus stvoren sa idejom da smanji populaciju ili nije, ali kada smo došli do vakcina, tu su se javile mnoge struje, one koje su neki okarakterisali kao antivakseri, iako danas ne znamo šta su zapravo tačno antivakseri, jer je njihova zapravo ideja da štite živote od vakcina koje ugrožavaju živote. Ali kada je politika tu umešala prste, kao i u svemu drugom, nastao je potpuni haos. Mi smo to imali kod, nije za poređenje, ali ću porediti, recimo, da je kod nas direktor uprave za veterinu bio protiv vakcinacije stoke od kurgave kože, tvrdeći da će 80% krava, ukoliko ih vakcinišemo, pobaciti, dakle, posle steonosti. Međutim, to nije bilo tačno. Mi smo smenili direktora uprave za veterinu, vakcinisali stočni fond i ta bolest kurgave kože koja je došla iz Afrike zbog klimatskih promjena je nad vakcinacijom suzbijena. Razlika, kažem, nije za poređenje, ali je bilo lakše zatvoriti, dakle, zabraniti promet, kretanje životinja i to je za nekoliko meseci suzbijeno. Dakle, teško je ljudima, zato je najbolja mera za koju ja nisam preporučio, to je apsolutna zabrana kretanja i tako dalje, onda virus ne može da se kreće i ne može da stvori neke nove, da tako nazovem, korisnike. Dakle, to je, mi smo taj primjer imali, da recimo u medicini koja nije humana, koja je veterinarska, imate čoveka koji bi bio direktor uprave za veterinu koji je širio teoriju zavere. Dakle, među današnjim lekarima postoje ljudi koji se ne vakcinišu i koji pomažu da ta teorija zavere, eto, vakcina će ne znam šta da ubrizga neki čip i tako dalje. Nažalost, postoje i među lekarima. Ja nisam stručan, ali s obzirom da većina lekara kaže vakciniši se, treba biti disciplinovan i nekad voleti svoju zemlju, voleti svoj narod, vakcinisati se i time pomoći da se virus uzbije koliko toliko. Gospodine Rističević, da li je teže boriti se protiv tog nevidljivog neprijatelja koji je u ovom trenutku koronavirus? Znamo o virusima malo,
malo pričamo o političke teme. Upravo sam želim da prebacim temu sa korone na politiku, da pitan da li je teže boriti se sa koronavirusom, sa nevidljivim neprijateljima ili sa onima koji su zvanično vidljivi, a često su nevidljivi jer se nalaze negde iza nekoga. Trenutna situacija na Kosovu i Metohiji, na graničnim, na administrativnim prelazima, govori u prilog tome da Priština svojevoljno radi šta želi, bez obzira na i sporazume i deklaracije, na sve ono što je dogovoreno i sprovedeno. I postavlja se pitanje da li je to baš Priština ili to neko stoji iza svega toga. Ko su ti nevidljivi neprijatelji koji se pokazuju u ovih 350 specijalaca sa dugim cevima? Pa meni su vidljivi. Otprilike to su oni koji su pomagali da se SFRJ razbije. Dakle, oni koji su s polja pomagali ovima iznutra da razbiju SFRJ. E sada, oni koji su razbili SFRJ su takođe s polja. Pa imate dva spoljna faktora. Imate oni koji su pomagali da se SFRJ razbije i one koji su se osamostalili i postali takođe spoljni neki neprijatelji i protivnici koji zajedničkim snagama žele da razbiju ostatak SFRJ, jer oni se nisu pomirili sa time da kad su se odvojili svi od Srbije, da je SFRJ nestala, nego misle da je Srbija ostatak SFRJ. Pa smo došli, treba rasparti. Pa da smo došli do suvode situacije da se od Srbije mogu odvojiti ko je hteo, a da recimo Srbija, da i od Srbije može i pokrajina njena da se odvoji, ali recimo koliko želite vi da se odvojite od svoje pokrajine, po znacima navoda, onda to ne može. Dakle, taj spoljni faktor je izuzetno jak i ne maše Kurti svojim mišićima, već maše njihovim mišićima i maše mišićima NATO pakta, i Kurti nema šta da izgubi. Srbija je zemlja koja dobija, koja ekonomsko snaži, koja vojno snaži, i to ne smeta samo Kurtiju, već još nekima, posebno bivšim jugoslovenskim republikama, koje ne mogu da se pomire ni posle odlaska od Srbije, ne mogu da se pomire sa time da Srbija postoji. Oni koji su rastakali SFRJ žele da rastaču sad i Srbiju, i pošto sad nema Jugoslovenske republike, otprilike bi želeli da na neki način federalizuju taj problem, pa se unutra traže razni nesrećnici koji žele da im pomognu. Ti razni nesrećnici, to ti je United Media, mi nemamo problem sa opozicijom, nego sa Šolakovim biznisom i Đilasovim preduzećem. I mnogi od tih nekih nesrećnika i političkih protivnika je trenutno stacionirano u Multikom, ili kako se ta firma zove, i oni više to i ne kriju. Dakle, to preduzeće otprilike se nudi ovom spoljnom faktoru na sledeći način, a to se vidi iz nekog prikrivene podrške Kurtiju, nekad loše prikrivene, nekad slabije ili potpuno prikrivene podrške Kurtiju. Oni otprilike se nude spoljnom faktoru, ukoliko bi vi pustili da mi na neki nasilan način promenimo vlast, mi bi onda bili radi da vam pomognemo kad se vratimo na vlast nasilnim putem, jer izborima to koje njih nije moguće u tako kratkom roku. Mi bi onda otprilike vama pomogli da se konačno nezavisnost Kosova prizna, kad bi oni bili vlast ponovo, i da bi onda pomogli unitarizaciji Bosne i Hercegovine. To je ponuda ovih naših nesrećnika iznutra, koji su okupljeni oko United Media, oko Šolakovog biznisa. I da je to danas patriotizam, pa da je to, čuli smo na... Ja vama kažem da je većina tih Šolakovih, Đilasovih kanala United Media protivzakonita. Dakle, oni, to su luksemburški kanali koji se žale na slobodu medija u Srbiji. Znači, nisu unutar tu, kod nas. Pa što se žale na slobodu medija u Srbiji? Što se ne žale na slobodu medija u Luksemburgu? Pa dobro. Kažem, što se vaši ovi rivali iz United Media ne žale na slobodu medija u Luksemburgu? Što se žale na slobodu medija u Srbiji kad oni navodno reemituju program ovde, odnosno samo ga preuzimaju? Ja nikad nisam vidio na tim kanalima, recimo, da su objavili bilo koji izveštaj sa izbora u Luksemburgu, sa njihovih izbornih lista, ne objavljeni ko je pobedio i tako dalje. Čekaj, da li je Katarina tebe pitala da li si pao u senku Marka Vidojko? Jesi ti neko psovo? Jesi majku psovo neko? Ja sam pričala o ozbiljnim temama, Marić. Pa dobro, mi smo... Kome si ti preko televizije psovo majku? Pa dobro, ja nisam nikome, ali meni jesu više puta. Ko je tebi sve psovo majku? Pa recimo ovaj veliki borac protiv fašizma, Nena Čanak, koji se... Čanak si psovo majku? Za koga je fašizam? Pa nemoguće da ti je psovo majku Čanak. Ne, rekao čak i da će me ubiti u skupštini, mako štapom. Da, to je bilo pre nekoliko godina. Šešelj je psovo majku. Da, molim? Šešelj je psovo majku, Čanak. Meni, ne. I on negira da je tebi psovo. Ne.
ne u Skupštini Srbije u toku rada parlamenta, ne na pauzama i tako dalje, Čanak je to uradio, tvrdeći da sam ja lopov i tako dalje, da će me ubiti zbog toga što sam pokazao sliku u kojim odnosima se vršila privatizacija. Na slici je bio on, Nenad Opačić, MK Komec, na drugoj fotografiji su bili on, Miodrag Kostić i Zoran Đinđić. Dakle, a prijatelji, zašto se ne mislim? Ne, samo sam pokazao tu fotografiju, nas to nekodirao. Ja sam očekivao da bude duhovit, on je bio plahovit. Ja sam mislio da će se ponašati kao intelektualac, on kao kriminalac. Pa to su radili Radulovićevi ovi, onako... Dosta je bilo. To se da, to se i čulo. Ono, šta kad, je? Psovali su? Pa psovali su majku koja je ubrzo preminula. Bila je polupokretna žena i koja je imala televizor. I ti si im zamerio što ti psovali majku u tom dramatiku? Ne, slušaj, oni su čak napadali na moju klupu i ona je žena imala televizor. Kako to može uopšte se meri kad u kom trenutku neko nekom psovao majku? Da li to treba da se dešava na političkoj sceni? Pa po meni ne treba da se dešava, ali ja budem ironičan. A ti me su napadali da si ti... Pa dobro, na moju ironiju oni kažu da sam ja, ne znam, ljakse, da sam primitivac i tako dalje. Samo zato što sam poput tebe ironičan. Tebe su napali ispred Skupštine, pocepali su ti sako, onda su dali izjave šta će Rističeviću sako. A to Kanića, to je. Sergej Kanića. Sergej Kanića. Njega kad su udarili po glavi, ja kažem šta će Sergej u glava. Odmah sam dao i odgovor. Da ne nosi nozdrave u džepu. I to bi onda uticalo na trgovinski deficit između nas i Crne Gore. On to popravlja. Da li si ti za kulturu dijaloga? Molim? Za kulturu dijaloga. Za kulturu dijaloga, ja sam bio na ovom dijalogu opozicije i vlasti, nije mi bilo jasno šta opozicija hoće. Recimo, šta hoće? Evo, ja sam bio protiv, nosilac izborne liste, sada predsjednik Republike, je njima darivao 6 od 17 članova izborne komisije i 6 zamjenika u RIK-u. RIK je organ koji sprovodi izbore. Vlada obezbeđuje samo materijalne i finansijske uslove, to je tebi svakako jasno. I kad neko pokloni 6 članova izborne komisije, to je kao, pošto se Republička izborna komisija, nju obrazuju poslanički klubovi na osnovu snage u parlamentu, posle svakih izbora. Da bi dobili 6 članova Republičke izborne komisije, vama je potrebno 90 poslanika. Da imate 90 poslanika, da bi u stalnom sastavu imali 6 članova. A njima je sad to poklonjeno. I gotovo ceo prošireni sastav je bio njihov zato što vlast u proširenom sastavu ima 1 ili 2 liste, odnosno 2 člana u proširenom sastavu, a oni bi recimo imali 15 izbornih lista i imali većinu u Republičkoj izbornoj komisiji. Dato im je nadzorno telo koje je trebalo da prati javne servise Radio Televizije Vojvodine, Radio Televizije Srbije. Međutim, i da daje preporuke za privatne medije, medije su neprikosnoveni, ne može politika da utiče na njihovu uređivačku politiku. Međutim, oni su odbili. Rekli su sve kad smo završili, pa to je, jeste to dobro, ali to je polazna tačka. Dobro, i tako. Jesi bio kad je Đilas, on je jedan dan došao i posuđen? Da, bio sam, da, bilo je... A čekaj, ko je koga psovao? Mi smo, molim? Ko je njega psovao? Ne, niko nije psovao. Ja to ne kažu da su ga psovao. Ja ne mogu govoriti šta je on rekao, znači nije psovao, nije mu niko ništa. Čekaj, šta mu je Orlić rekao? Ne, Orlić je pričao generalno o nekom lopovluku od 619 miliona. Generalno lopovluku. Da... Dakle, to smo mi pričali kao delegacija. Čekaj, pre Tanjom Fajon ste to pričali. A šta Tanja Fajon? Ne razumem. Pred njom je pričano da ima 619 miliona evra, tamo neko ko je naš politički rival, da neko ko ima prijateljstvo sa operaterom koji pokrivaju više od 50% Srbije i tako dalje. Ne razumem, ništa mu posebno nije rekao, ali su oni na prethodnom govorili da sam ja šljam. Ko je rekao? Prvo su rekli za celu delegaciju. Ja mislim da su to bili ovi Jeremićevi, to mogu da kažem, ali to je rečeno s polja dok se dijalog vodio. Čekaj, da ste vi, da je cijela delegacija SNS-a šta? Ne, posle su rekli da je samo jedan, to je moja malenkost. Čekaj, da su oni gospoda... Pa ne, rečeno ovako da je Vučić poslao na pregovore skupštinskog šljama, to je s mene. Dakle, i to je rekao čovek koji 2 godine nije dolazio na posao u Narodnoj skupštini, dok sam ja radio posao. Ko, reći, našli smo.
Ne bio Miodrag Aleksić, ali to bilo... Čekaj, on rekao da si ti skupštinski šljam. Skupštinski šljam koji je poslat evropskim parlamentarcima na pregovore. Prvo, to nije pregovori, to su dijalog vlasti i opozicije uz posredovanje evroparlamentaraca. A ja sam član zajedničkog odbora Srpski i Evropski parlament već 6 godina. Dakle, veoma dobro poznam i Lajčeka i Tanju Fajon i tako dalje. Ali eto, čovjek koji nije dolazio 2 ili 3 godine na posao je rekao da je šljam onaj koji je dolazio na posao. Tako da meni ti njihovi vrednosti baš nisu nešto... Nije tebe vređa kad oni krenu da si ti šljam, da si ljaksi, da si primitivac? Ne, mudar čovjek sa podjednakom mirnoćom prima pohvali i podnosi urede. Da oni me ne mogu vrediti, mora bi nešto biti bolje od mene, ne gori. Njihov doprinos državi je nikakav. Moj, da ne mrdnem malim prstom u politici, dakle, vi dođite u Inđiju, a vaš gazda svakako zna da sam uz njegovu pomoć, dakle, da nije bilo njega, danas verovatno Inđija ne bi imao ni industrijsku zonu, a onako kako sad ima. Dakle, ja ne vršim lokalnu vlast, ali sada da vršim lokalnu vlast u Inđiji. Ali evo, strane kompanije se otimaju ko će investirati u Inđiji. Šta? Strane kompanije se otimaju ko će investirati u Inđiji, jer to... A dobro, kako je to počelo? Počelo je sa Predragom Rankovićem, fabrikom FAS, koja je locirana između Inđije i autoputa i Novih Karlovaca. I danas je to potencijal sa 3000 hektara, danas je nezaposlenost u Inđiji 3,7% i tako dalje. To je trebalo raditi. Protiv mene su tada bili ne Đinđić, već kada je on poginuo, Vlahović i Đelić. Dakle, i to se dešavalo u televiziji u kojoj ste vi radili, na BK televiziji, gde su oni pokušali posle smrti da spreče izgradnju fabrike, su prodali one dve, a uz te dve fabrike su prodali sve pušače. Ali kod mene si imao jedan od prvih nastupa u životu na BK televiziji. I zahvalan. I ti znaš da sam ja prvi razgovarao s tobom preko televizije? Zahvalan. Tako je bio. Ja sam zahvalan. Pa emisija bila, ja sam pričao o ekonomiji, sad, ja se sjećam šta sam pričao. Dok su tu svi drugi pričali o majicama Ratka Mladića i tako dalje, o raznim visokim političkim temama, ja sam pričao o ekonomiji i to smo radili tada u Inđiji. Rezultat toga se vidi. Dakle, i dan danas ja trudim da u svojoj sredini nešto uradim, a oni koji ništa nisu uradili, sem što su na razne načine došli do nekih pozicija, fotelja i tako dalje, i oni te sad nazovu šljamom i sad ti ništa da ne radim, recimo da radim samo poljoprivredu. Proizvodim 100 tona hrane godišnje, znači hranim neke ljude. Nešto sam društveno koji sam... Za razliku od njih ja volim... Da si lažni poljoprivrednik, da ne radiš ništa. Pa kad sam bio na farmi, onda su videli da nisam lažni. To mi je jedino to pomoglo što sam bio u tom realitiju. Što su ljudi mogli da vide, mada je ta farma neka farma iz nekih prethodnih godina, a su mogli da vide da ima veze s kojima. Kakva je sličnost između parlamenta i ovih reality show programa? Ja kad bih rekao, ne, ovo sada ne znam, za onaj reality je čak intelektualno jači od mnogih ovih iz opozicije. Mnogi poslaničkih grupa je? Ne poslaničkih grupa, rekao sam od političara iz opozicije, ograničio sam se. Dakle, mnogi od njih nisu u parlamentu. Da je tu bilo bistrih ljudi, da. Molim. Gde, kod njih ima bistrih ljudi. Ne, ima redko pametnih, ali stvarno redko pametnih u opoziciji, da. Ali važno je da ima. Ali u realitiju glup čovjek ne može da proći. Narod sve prepozna, kako god se predstavlja, ali narod je dovoljno pametan. Ne, imaju svi ovaj kanali, mogu da prebaci. Nego, ono što si me pitao za Jovanku u hodniku, da ti kažem da kad budu snimali serije, da ja sad odem da zauzmem Dedinje i Cetinje, sa Cetinja da dođem do Dedinja, da naselim jedno i drugo. Da li ćete posle jedno 50-60 godina kad otme tuđe stanove i tako dalje, ustali su tuđe kuće, da li ćete onda snimati tako pensi serija o meni? Ubim jedno 70.000 Srba i tako dalje. Hoćete li onda iz osvete 44. do 45. ubim jedno 70.000 Srba? Pa mi još nismo... Marijane, pa mi još nismo izlazili iz komunizma. Tek da nastavimo ono što smo uhodili. Kad osvojiš Dedinje, sve će ti biti opušteno. A ne, njihova najveća bitka bila bitka za Dedinje. Hvala. Možeš i Vračar. Nastavit ćemo. Otmi Vračar, otmi Dedinje i bit ćeš rehabilitovan. Krenite u pohode. Ne, ja ću da krenem na Cetinje. Što nisi otišao na ustoličenje da braniš mitropolita? Nisam mogao od Čanka. To je bila jedna debela prepreka. Hvala. Ja slabo skačem ovis, ne možeš ga obići, mora bi ga preskapiti. Ne, bilo je pitanje ko će da ide u delegaciju, Čanak ili ti? Molim? Gde? Tamo? Na Cetinje. Daj bre, ja sam pravoslavac i vernik od mesec dana. Nemojte ga. Ajde, ajde. Hvala najviše. Moramo nastaviti dalje, čekaju nas gosti. Hvala. Evo iz belog sveta su došli. Da, brzo.